Ja sam tu. Evo bok svima. Moj kolega će na slovenski, a ja ću na hrvaški. Znači, svi dečki iz Hrvatske sad imamo natjecanje u ispuhu, tako da ko nije spreman nek upali svoj auto i neka se pripremi. Koji ima veći pljesak, koji ima veći sviđu, znam da ste napeti svi, imamo jedan pehar, jedan će biti način, a sad bi molio svu publiku da čujem taj pljesak prvo. Ajmo svi pljesak, ajmo da vas čujem, vi ćete ocenjivati ove aute, ajmo. Znači morate